Ajde, vozi. Kako voziš ti? Eto tako. Tato! Vozi, ajde. Brzini menjaj brzini. Brzini menjaj, brzini, so menjat šo taj. Go isključi. Mnogo ubavo si naučila, be, sinku. Dosta. Ajde još jedno špikni go poljaka i posle ostaju neka sviri. Eto tako, ajde. Ne da go gasiš, čekaj, poljak, neka sviri. Neka sviri, be, tato malko. Ajde, vozi. Vozi. Ajde, menjaj malko brzini, ajde, vozi. Somenjačut, ajde, somenjačut. Što je s pritiska sa?